Mečovali smo se po nekim tim parametrima i odjednom je osoba nestala. To što smo potpuno odsečeni od obzira za drugog, čak i u samom korišćenju aplikacije. Ja bih taj strah od propuštanja pre svega povezala sa preteranim izobiljem. I nijednoj aplikaciji nije u interesu da nađeš partnera ili partnerku, jer treba onda da ostaneš večiti korisnik. Da radi kad ti stigne ono pim pim, Stigne vatrica. kad ti stigne vatrica, ti si na 7. nebu. A mislim da se ta iskra nije ni bazirala na realnim osnovama. Ali uopšte da je ipak realnost celovitija, ima mnogo više slojeva od samo tog momenta haja i želje. Od samog momenta ne vatrice predstavlja koje smo neke dobili. konstantne injekcije dopamin. Da. Situationship. Odnos koji se dešava, a koji nije imenovan da je odnos. Orbiting. Video mi je story, gledam i Dobro, sad story. bolje razumem ćerku. Šta bi bio slow fading? Tranzicija. Blago distanciranje i nestajanje iz kontakta. Ti odnosi gube bliskost, gube zaista povezanost koja se dešava uživo, pa čak ona bila i neprijatna. Kad ne želimo da odnos bude mesto na kojem će nam biti neprijatno. U suprotnom, postoji taj imperativ da ne valja. Šta ćemo se tim večitim ponavljanjem pogrešnih izbora? Današnja tema nesavršene seanse su aplikacije za online upoznavanje. Govorit ćemo o tome ko ih koristi, kako ih koristimo, kako bolje da ih koristimo, razjasnit ćemo neke vrlo popularne termine generacije Z. Moje ime je Saša Simić, ostanite sa nama.